večeras slušate. Radio Teatar. Šampanjac za 27. Izvolite. Šampanje. Nadam se da je sve po želji milostivog gospoda. Da. Pa onda prijatno. Hvala. Anatole, jesi li konačno zadovoljan kako je postavljen sto? Moj dragi Maksa. Kaša, pribor za jelo, srebro, je li to sve na svom mestu u njemu? Tanjiri, salvete, tako, sve te ruže, karanfili i gladiole, ili kako se već taj zelenič zove? Da, skoro da je savršeno. A šta ako ona uopšte ne dođe? A zašto uopšte? Šta uopšte znači reč uopšte? Pa nema još ni 10 sati. Čuješ? Ne bi mogla ni da stigne do sad. Dok se balerina presvuče. Predstava se odavno završila, dobro. Pa se abšminkuje, pa ponovo našminka, pa opet obuče. Uostalom, idem da je sačekam. Čuvaj se, nemoj da je razmaziš, navizit će se. Razmazim? Kad bi ti znao... Znam šta znam. A i to je previše, mislim, ono što ja znam. Surov si prema njoj. Dobro, čekaj, htio sam nešto drugo da ti kažem. Kad bi ti znao... Pa kaži već jednom to što ja ne znam. Osjećam se nekako vrlo svečano. O, da nećeš da objaviš veritu? Ma ne. Ovo će biti mnogo svečanije. A, zaprosit ćeš je. Bože, kako si površan. Kao da stanja duše ne mogu biti svečanija od prostačkog sjaja običnog sveta. Aha, znači otkrio si novo, tajno, skrovito mesto svog osjećajnog života. Ti to ozbiljno. Priznajem da se ja u to ne razumem. Loše pogađaš. Danas hoću da proslavim kraj. Ah, jeli. Oproštajna večera. Da. I šta ću ja tu, mislim, da jedem? Ti ćeš našoj ljubavi zaklopiti oči. Molim te, bez neukusnih poređenja. Već danima odlažem ovu večeru. Dobro. Onda ćeš bar večeras biti pri dobrom apetitu. Duhovito. Mi već 8 dana zajedno večeravamo, a ja nikako da nađem pravu reč. Reč koja bi... Nikako da se usudim da... Ma nemaš pojma koliko me to nervira. A zašto sam ti ja uopšte potreban? Da ti šapnem tu reč? Ne, za svaki slučaj. Da mi budeš pri ruci ako bude potrebno. Da ublažiš, da smiriš, da pojasniš. Budi ljubazan, pa mi lepo reci čemu služi ova predstava. Da, naravno, oprosti. Vidiš, dosadila mi je. Drugim rečima, viđaš se sa nekom drugom. Jeste. Ma nemoj. Ko bi to rekao? Samo da znaš kakva je. Kakva je? Jedinstvena, neponovljiva. To ćeš saznati pred sam kraj. Zamisli curicu onako u valcer taktu. Ta, kako da ti opišem, prozračno. Kao da si još uvek pod uticajem baletske umetnosti. Biće da jesam, valjda navika. Možda, mala me veoma podseća na lagani bečki valcer. Kao da lebdimo. Plavokosa glavica, dečačka podrugljivost. Jo, vrlo je teško objasniti, opisati, shvataš. Privlači me njena toplina. Zadovoljstvo me obuzima kad sam s njom. Znam da ti ništa nije jasno, ali kad sam ja s njom, kad joj poklonim kitu ljubičica, u oku joj zablista suza. Pokušaj da joj pokloniš zlatnu narukvicu. A ne, dragi moj, ne, nikako grešiš. Veoma grešiš. Ona nije takva devojka. Ne, ni slučajno. Nikada je ne bih izveo u ovakav lokal. No i odgovara neko kafanče u predgrađu, intimno, sa šarenim stolnjacima, gde debela konobarica služi sitnog činovnika za susjednim stolom. Ja već danima odlazim s njom u takve lokale. Šta kažeš?
Pa malo čas si mi rekao da se ono malom balerinom sa Anikom... Jeste, tako je. Cele prošle nedelje morao sam po dva puta da večeravam. Prvo sa onom koju hoću da osvojim, pa onda sa ovom koje želim da se rešim. Nijedno ni drugo mi nije uspelo. Mislim, do sad. Znaš šta? Šta? Povedi jednom svoju balerinicu u neku od tih romantičnih krčmi u predgrađu, a novu sa tom slatkom blond glavicom ovamo u naš restoran. Tako će ti možda uspjeti. Tvoje razumevanje cele situacije vrlo je ograničeno. Zbog činjenice da moju novu još nisi upoznao. Ona je otelotvorena skromnost. Ona je prava devojčica. Samo da vidiš kako se ponaša kada pokušam da poručim neko bolje vino. Samo da vidiš. Kako joj suza zablista u oku. Ja, sram te bilo. Neće ni da čuje, ni slučajno. I tako ti već danima piješ neku kiselicu. Da. Do 10, a potom naravno šampanjac. Samo da znaš kako je to uzbudljiv kontrast. Ja, ali već mi je svega dosta. Ja sam u stvari prava poštenjačina. Ma nemoj. Jesam. Pa ne mogu više da izdržim tu dvostruku igru. Ja gubim samopoštovanje. Ti? Da. Ej, ovo sam ja, Max, tvoj najbolji prijatelj. Meni ne moraš da pričaš bajke. Ma, ozbiljno. Ne umem da glumim ljubav kad je više nema. Kad više ništa ne osjećam. Pa ti umeš da glumiš ljubav samo ako još nešto hoćeš. Ja sam Aniki pošteno rekao. Na samom početku. Kad smo se zakljeli na večnu ljubav. Kad jednog dana osjetimo da se bliži kraj, treba da budemo iskreni i da to odmah jednom drugom kažem. To ste ugovorili onog dana kad ste se zakljeli na večnu ljubav. Izvrsno. Jesmo. Ja sam nekoliko puta jasno rekao da mi nemamo nikakvih obaveza jedno prema drugom. Da smo slobodni ljudi. Da ćemo se, kada to dođe vreme, mirno rastati, bez prevara, bez svađa. Ja mrzim svađa, znaš. Pa ja onda ne vidim u čemu je problem. Sve će se završiti brzo i lako. Lako? A sad kad je do toga došlo, ja se ne usuđujem da joj to kažem. Znam da će to ipak zaboleti, a ne podnosim plakanje. Zaljubit ću se ponovo u nju ako zasuzi, pa ću prevariti onu drugu. Prevara? A ne, samo to ne. Sve će biti opuštenije uz tvoje prisustvo. Ti prosto zračiš prijatnom svežom vedrinom u kojoj će se sentimentalnost rastanka ukočiti, zamrznuti. Ja. Niko se ne bi usudio da pred tobom cmizdri. Dobro, bit ću tu za svaki slučaj. Hvala. Ali to je sve što mogu da učinim za tebe. Hvala. Svakako neću da je ubeđujem. Ti si meni vrlo drag, znaš, ali... Ja... Vidiš, dragi Makse, možda bi ipak mogao da donekle, u izvesnoj meri, mogao bi da joj kažeš da ona zaslužuje više. A to bih eventualno mogao da je da, da će ona lako naći bogatijeg, lepšeg, pametnijeg. Samo bez preterivanja, molim. Izvolite, mila stolice. Gubim ruke. Dobro veče svima. Dobro veče. Mila moja Ani, ljubim te. To kako ste mi vas dvojica? Jo, će li skoro večera? Gladna sam. U balerina. Kako si duhovita. Zar ne, Makse? Naravno, evo odmah. Ober, počnite da servirate. Da, milostivi gospodine, evo. Nisi večeras bio na predstavi? Ne, žao mi. Morao sam... A nisi ništa propustio. Uklo se bez tempa. Nekako mrtvo. Zašto? Da si nije nešto desilo? Nije. Ne znam. Ja sam nešto bezvoljna. I mi se dalo da... Ostalo, Anatole, imam nešto da ti kažem. Nešto važno? Drago, dete. Nešto veoma važno? Pa, prilično. Možda će te iznenaditi. Ma nemoj. Jao, zagoricala si moju znatiželju. Dakle? Molit ću fino, ordever varije, kako ste naredili. Ajde, govori. Govori. A strpi se malo, neću vam da pred... Možete ići, hvala, pozvat ćemo vas, u redu je. Dakle, mila? Dakle, dragi moj Anatole, iznenadit će te hoće. A zašto bi te iznenadilo? Uopšte te neće iznenaditi, neće, ne sme da te iznenadi. Povišica gaže. Za Boga, mak se ne prekidaje. Tako je. Dragi moj Anatole, ostrige, jao, stonske ili istarske? Ja, ona će sad o ostrigama. Dobro, stonske su one najbolje. Jao, tako sam i mislila. Jao,
Božavam kamenice. Pa znam. Jedino se one mogu jesti svakog dana. Dobro, htjela si da mi saopštiš nešto veoma važno? Da, da, jeste važno, veoma važno. Kaži. A, sjećaš se one primjedbe? Koje primjedbe? Pa kako mogu da znam na koju primjedbu misliš, za Boga? U pravu je, kaži. Na onu, čekaj, kako si rekao. Koju? Ani, mi se nikada nećemo lagati. Pa da, jeste, sećam se. I? Nikada lagati, odmah reci celu istinu. Pa da, mislio sam to kada sam rekao, mislio sam... Ali, šta ako je prekasno? Što tu pričaš? A ne, još nije prekasno. Reći ću ti taman na vreme. U posljednjem trenutku, ali na vreme. A sutra bi do duše već bilo prekasno. Šta ti je, šta tu pričaš? Ti si poludela načisto. Anatole, jedi ostrige, moraš da jedeš. Inače ti ništa neću reći, ama baš ništa. Šta znači to moraš? Da jedeš. Govori, znaš da ne volim ovakve glupe šale. Sjeti se, dogovorili smo se da ćemo mirno reći da, kad jednom do toga dođe, i eto, došlo je do toga da... Ma do čega je došlo, govori? Do toga da ja danas posljednji put s tobom večeram. Molim te, budi ljubazna pa mi objasni... S vama je gotovo, shvataš, gotovo. Ne, reci... Ovo je izvanredno. Šta tu ima da bude izvanredno? Izvanredno ili ne? Gotovo je. Ja te još nisam sasvim razumeo. Pretpostavljam da te je neko zaprosio. Komu lepe sreće. Ali to ne bi bio razlog za naš raskid. Raskid? Ti to ozbiljno? Jo, dobro, bit ću otvorena. Zaljubila sam se. Joana Tole, volim ga do ludila. Ma koga to, ako smem da pitam? Maksi, šta je toliko smešno? Sve ovo, nevjerovatno smešno. Ostavi ti Maksa, ti i ja razgovaramo. Imam pravo na objašnjenje, bar toliko mi duguješ. Lepo sam ti objasnila. Zaljubila sam se u drugog. I eto. Zar se nismo dogovorili da... Jesmo, ali... Dođe, vola, u koga si se zaljubila? Dragi, molim te, bez grubosti. Dobro, ja sam savršeno miran, ali ja imam pravo da tražim... Hoćeš li biti tako ljubazna, molim te, da... Dragi Makse, molim vas, pozvonite, sam toliko gladna. Bim, ona je sad pri apetitu, ona je gladna. Uzmi u obzir da njoj to nije druga večera. Pa da su zvonio. Nastavite da servirate. Vino, gde je vino? Oberg, šta je s vama? Milostivi gospodine, vino je na sto. Ma ne mislim na to vino. Gde je šampanjac? Dobro znate da volim da pijem šampanjac na početku večere. Da, gospodine, odmah. Da. Dakle, Ani, molim objašnjenje. Vama muškima stvarno ne treba verovati. Samo setim kako si mi lepo objasnio. Čim budemo osjetili da se približava kraj naše ljubavi, reći ćemo to jedno drugome. Hoćemo se mirno rastati. O, reci mi konačno. Rekao si mirno. Ako je ovo mirno... Drago dete, moraš da shvatiš da meni nije sve jedno. Za tvoje dobro želim da mi kažem. Kako je ovo dobro vino. Ajde, popi konačno taj burgundac na eks. Uo, si nestrpljiv. Pa inače piješ na X, uvek. Dragi moj, Anatole, ja se ne opraštam samo od tebe, već i od ovog skupog vina, jer ko zna kad ću opet moći da ga pijem. Što to trabunjaš? Od sada više neće biti pravog burgunca, Bordoa. Neće biti ni ostriga, ni šampanjca, ni file minjona. Molim te, evo sasvim sam nije. Molim te, reci mi, ko je taj srećnik? Ma ako bih ti rekla njegovo ime, ništa ti ne bi značilo. Dobro, ali kakav je on čovek? Ko je on? I kako si ga upoznala? I kako izgleda? Jo, lep je, ko lutka. I to je sve. Da, izgleda je tebi to dovoljno, jel? Jo, neće više biti ostriga. To smo već čuli. Ma ni šampanjca. Boga mu Božijeg, valjda on ima i neke druge osobine, sem što nema novca za ostrige i za šampanjac. Upravo, Jan. Biti siromašan nije nikakav poziv. Ma vrlo važno. Meni je sve jedno.
Volim ga. Svega ću se odreći. Za mene je to nešto novo. Znaš, nikad nisam doživjela da... Ma šta je on? Ko je? Kondukter, dimničar, prodavac petroleja? Molim te, ne dopuštam da ga vređaš. Ani, pa recite nam šta je on? Umetnik. Umetnik? Pa kakav umetnik? U cirkusu, na trapezu ili na konju? Cirkuzane! Prestani da vičeš! On je moj kolega. Znači stari poznanik, s kojim već godinama sarađuješ i s kojim me odavno varaš. Nije istina. Jeste. Da je tako, ne bi ti ništa rekao. Ja sam ti verovala, reci na vreme istinu. Sad ti se miran rastanak. Zato ti priznajem da ne bi bilo prekasno. Lepo. Ali zaljubljena si u njega. I to ko zna od kada. A u mislima si me već odavno prevarila. Misli su slobodne. Pa ti si prava Anatol. Dobro, poznajem li ga? Ne verujem da si ga uočio. Pleše u Corde Baleu, ali uskoro će napredovati. A otkad ti se dopada? Od večeras. Molim te, nemoj da me lažeš. Istina je. Večeras sam odjednom osjetila. Shvatila sam da je on moja sudbina. Sudbina? Čuješ li, Makse? Kaže da je on njena sudbina. Jeste. Sudbina. Slušaj. Hoću da znam, ma imam prava na to. Ti si još uvijek moja ljubavnica, bez obzira. Otkad to traje? Kako je počelo? Kad se on to usudio da... Da, dete moje. Bilo bi lepo da nam sve ispričate. Eto, koja vajda od iskrenosti. Trebalo je da postupim ko moja koleginica iz pozorišta sa njenim baronom. Taj ni do danas nema pojma da ga već 3 mjeseca vara sa mladim poručnikom 3. gardijske regimente. Otkriće on to kad tad? Možda i hoće. Ali ti... Šta je? Ti nikada ništa ne bi primetio. Nikada. Zato što sam ja previše pametna, a ti previše glup. Prestani da piješ, molim te. E, večeras neću. Hoću da se malčice napijem, pa posljednji put. Do prve prilike. Ne, do veka. A sa mojim Karlom ostaću dok me bude hteo. Zato što ga odista volim, a ne kao... Volim ga jer je veseo. Drag. Nije važno što nema para. Volim ga jer me poštuje. I zato što je slatkiš. Što je dragi mio i onako... Prekršila si reč. Odavno si ti zaljubila njega. Odavno. Kakva glupa laž. Desilo se večeras. Ne moraš da mi veruješ. Drago dete, bilo bi dobro da nam na tenani ispričate kako se to zbilo. Da. Ako već želite da se mirno rastanete, onda je red da budete iskreni. Da, a tad ću i ja tebi nešto ispričati. Počelo je... Ovako, bilo je to pre nekih 15-ak dana. Možda malo više, ne znam tačno. Poklonio mi je buket ruža. Čekao me kod glumačkog ulaza. Bože, kako je bio zbunjen. Morala sam da se nasmem. Gledao me kao da me prvi put vidi. Zašto mi nisi ništa rekla o tome? O tome? Što je to imao da se priča? I šta je onda bilo? Ajde, govori. Onda je na probama nekako čudno počeo da se muva oko mene. Ja. U početku me to nerviralo. A onda je počelo da mi prija. Jeli? E, onda smo počeli da razgovaramo. I to mi se dopalo. Ma sve mi se na njemu dopalo. A o čemu ste to pričali? O svemu i svačemu. Kako su ga izbacili iz škole. Kako su hteli da ga daju na zanat. I kako je odjednom osjetio da je u njemu proključala teatarska krv. Zanimljivo. Nastavi, dete. Nema dalje. Sve sam rekla. Sudbina je tako htela. Slušaj, dosta si popila. Makse, skloni tu flašu. Makse, molim te. Šta je bilo večeras? Rekao mi je da sam mu draga. I šta si mu ti odgovorila? Da me to raduje. A rekla sam mu da ga volim, da... Ej, pošto neću njega da prevarim, tebi kažem zbogom. Nećeš njega da prevariš? Da. Njega? Da. Ne mene, njega, jel? Naravno. Srećom, to me više uopšte ne pogađa. Baš nimalo da znaš. Jeli. Jeste. Zapravo,
Baš dobro da mogu lagodno da se odreknem tvojih ljubavnih usluga. Ma nemoj. Jeste. Ja te odavno više ne volim. Ja ljubim drugu. Odavno te ne volim. Odavno. Evo ti taj Maksa. Pre nego što si došla, sve sam mu lepo ispričao. Šta si mu ispričao? Pa, da te ne volim. Da te odavno više ne volim. A ta druga, ona je hiljadu puta bolja i lepša od tebe. Druga? Da. A ko je ta droljica? Ne bih je dao ni za hiljadu takvih kao što si ti. Ni za 10.000 takvih kao što si ti. Prestani da se smeješ. Evo, pitaj Maksa. Pitaj ga, ajde. Što se smeješ? Pitaj Maksa. Smešno je. Šta je smešno? Pa ti si smešan da cukneš u smeh. Ma nemoj. Ti hoćeš da me ubediš da ja... Ma, ovo je sve istina. Evo, zaklinje se da te odavno više ne volim. Nisam ni pomislio na tebe dok sam bio s njom, a dok sam tebe milovao, činilo mi se da milujem nju. To jest da nju ljubim. Nju, samo nju, razumeš? Nju. Fino. Pa onda smo... egal. Misliš? Naravno, to je baš lepo. Ma nemoj, nismo mi egal. Ne, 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 to što se tebi desilo nije ni slučajno slično ovom mom slučaju. Moja priča nije tako nevina. A kako? Tako, tako što je moja priča drugačija. A kako to drugačija? Pa zato što sam ja tebe prevario. Jeste, ja tebe. Šta? Jeste, draga moja, jeste. Prevario sam te, jer si to i zaslužila. Varao sam te svakodnevno, danima, noćima. Dolazio sam od nje k tebi i k njoj sam odlazio kad sam izlazio iz tvog kreveta, da znaš. Kako si mogao, svinjo? Pametan čovek ne može suviše da požuri kad se radi o ženskama kao što si ti. Srećom, ja nisam imao iluziju. Jo, sad je sve jasno, sve. Tačno, sve je jasno. Sve je jasno. Sad se vidi. Da je muškarac 100 puta bezobzirni od žene, 1000 puta. Tačno, bio sam bezobziran. Jeste. Jeste, pa šta? Divno, to je prava muška bezobzirnost. Jeste. Jeste. Ali, ovo ti još nisam rekla. Šta? Ne, neka idem. Stani, stani, kuda ćeš? Ne, prvo mi reci šta to. Zdravo. Ma, pusti je neki. Ma, šta mi to još nije rekla? Šta mi nisi rekla? Šta ne, mi... Nikad ti ne bi ni rekla da nisi, da ta tvoja bezobzirnost... Inače ti ne bih rekla, ne bih ti rekla. Flambirani krem de vanille a la parisienne. Ma idite, dođevala s tim kremom. Šta? Krem od vanile, jao moj omiljeni krem. Nećeš valjda sada da se baciš na taj krem od vanile, flambirani, za Boga. Jao, zašto da ne, nešto ga obožavam. Slušaj, usuđuješ se. Stara, pusti je. Mora da se oprosti od vanile i to za navek. Jesi, moram da se oprostim od Bordoa i od konjaka i šampanjca i od ostiga. Moram da se oprostim, jesam. A naročito moram da se oprostim... od tebe, moj Anatole! Daj mi cigaretu, ajde. Evo, naravno, izvoli. E, uzet ću nekoliko. Mislim, znaš da ja ne pušim, nego... Ovo je za... njega. Aj, zdravo. Zdravo. Tu vidiš... bilo je sasvim lako.